Ovde ste na neki način predavač na ovoj radionici. Ova radionica otvara strip festival ove godine. Puno je dece. I šta je ono što vi negde sa njima na početku uvek radite? Šta je ono što očekujete da vidite od njih? I šta je ono na čemu posebno radite sa njim? Obično kad se otvaraju radionice, kad prvo se isprati koji uzrast generalno dece prisustuje, kada su neki mlađi uzrasti, sasvim je dovoljno da imaju osnovno poznavanje i sasvim samo želju jednostavno da krenu da rade nešto vezano za strip. Generalno ih ne opterećujemo temama i neke stvari, uglavnom su slobodne teme, ali ono što trebalo bi da bude osnova je da se savladaju te neke osnovne stvari, da se razume kadriranje, da se razume postavljanje kompozicije i ništa više od toga. Bitno je da se pokaže želja i da se oni praktično tu druže s nama. Kako su vam dosadašnje iskustva? Nije vam ovo prvi put, pretpostavljam? Nije. Pa sa tim nekim mlađim naraštajima su mnogo lepe iskustva, jer oni praktično, za razliku od starih, nemaju nikakav blok. Znači, oni čim sednu, uzmu da rade i teraju i izbacuju svoje ideje. Dok od starih već ima problematika, oni bi hteli malo to da bude profesionalnije, malo da to lepše izgleda, pa onda traže i saveta više. Kod mlađih je mnogo lakše, oni sede, rade, znaju već gde će šta i mnogo svežih ideja se dobijaju kad se radi sa njima. Bićete ovde i sutra, eto prilika da pozovemo još mališana koji su zainteresovani, tako? Tako, slobodno izvolite.